Pobedom protiv mladosti, futbaleri Crvene zvezde izjednačili su rekord od 51 utakmice bez poraza u nizu u domaćem prvenstvu. Crveno-beli će zbog toga imati dodatni motiv u subotu protiv Zemuna. Zvezdi napadač postigao je sa bele tačke prvi gol na utakmici u Lučanima ujedno jedno svoje 18. ove sezone. Milan Pavkov povećao je na 2-0 već u 29. minutu. Mladost je smanjila prednost na 2-1 kada je Petar Bojić pojentirao u 55. minutu, ali su Crveno-beli osigurali pobedu pobedu golom Marka Marina u 70. minutu igre. Mislim da smo kontrolisali prvo poluvreme, apsolutno. Imali smo i rezultat. E, sigurno sad je pitanje šta bi bilo da je mladost realizovala 11 terac. U svom slučaju gde je onda gde smo možda mogli da rešimo u nekim situacijama i bolje da damo treći gol. Mladost se vratila u igru, iskusna ekipa, e, pro, ovo je pohvala prema mom kolegi Nešku koji jednostavno ne možete se opustiti i nikad i ne znate da li je taj rezultat koji imate dovoljan. Posle dobrog prvog poluvremena za Zvezdu, mladost se vratila u igru i dvadesetak minuta, a namučila su parničku ekipu. Međutim, brojne sistemske greške sakrio je projektilo Marko Marini pokazao zašto je njegovo prisustvo bitno za Zvezdin tim. Iako su dobro igrali u drugom poluvremenu, lučanci nisu uspeli da nadoknade propuste iz prvog nismo se snašli, bili smo baš raštimovani u tom periodu, prvi 20-25 minuta, mislim da ovaj, neću da komentarišam, mislim da Radivojević morao bolje da reaguje od tog investerca Stojkovića je baš milio prebacio tamo na kontra nogu zbog Radivoja samoga, on mu je napravio penal iz razloga što ne mora da razmišlja da je ovaj dešnjak Stojković. Drugo zvezda je u tom periodu igre prvog problema imala je na 3 šanse, što kaže Milo je kontrolisala utakmicu, imala 2-0, mnogo još neki god da slabo smo izgledali da nismo izvršili neke izmene. Narodni rival Crveno-Belima biće Zemun, dok mladost u narednom kolu gostuje radničkom u Nišu.